Posle više apela koje smo upućivali javnom preduzeću Puteva Srbije za održavanje regionalnih putnih pravaca u Pirotu, prisustvujemo asfaltiranju kilometra puta na putu Knjaževac-Pirot. Sa zadovoljstvom možemo da konstatujemo da će ovaj put, verovatno po tome kako smo pričali sa ljudima iz Puteva Srbije, do kraja maja biti delimično asfaltiran u nekim deonicama, a delimično pokrpljen do Sopotske petlje. Mislim da je ipak pravo rešenje da se potpuno presvuče ovaj put novim asfaltom, ali ima puno kilometara regionalnih puteva na teritoriji opštine Pirot. Ukazali smo na probleme prema selu Plata i Babušnici, ukazali smo na probleme prema Planinarskom domu i obaveštenje je da će u narednim godinama to da se rešava. Nismo zadovoljni baš dinamikom, ali evo počeli su da rade pa ćemo videti dalje.